Gimnazija Uroš Predić je škola koja je ispratila mnogi velikane naše istorije i kao takva posle više od jednog veka dobila je projekat rekonstrukcije fizkulturne sale na kojoj se radilo oko 10 meseci. A iz gradske kase je za ovaj projekat izdvojeno 50 miliona dinara. Osim rekonstrukcije koja je završena, obeležena je i 159. godišnjica postojanja ove legendarne škole koju je obišao gradonačelnik Aleksandar Stevanović. Ja moram zaista kažem da mi je puno srce što smo ovo mogli da uradimo, jer zaista smatram da je gimnazija jedna od institucija koja zaslužuje ovakvu jednu stvar. Gimnazija je jedna od najvažnijih institucija u našem gradu. Gimnazija je škola koju su pohađali mnogi ljudi koji su imali uticaj na svetsku istoriju i na istoriju Srbije, ali i na istoriju Pančeva, poput Mihajla Pupina, poput Laze Kostića, Miloša Crnjanskog, Isidore Sekulić, Uroša Predića, koji su ovde ili radili ili pohađali ovu školu. I zaista je ovo škola koja je institucija puna istorije i mi zaista prema njoj ćemo u budućnosti da se ophodimo u skladu sa svim tim. Mi ćemo u skladu sa našim mogućnostima, a Bogu hvala, moram da kažem da imamo mogućnosti da nastavimo da ulažemo u našu gimnaziju, ulagati u godinama ispred nas. Evo danas smo iz razgovora sa direktorkom čuli još jednom da gimnazija ima veliki broj učenika, da je preko 970 učenika. Gimnazija planira dalje da se širi, da širi broj i odelenja i da povećava broj učenika i mi moramo u saradnji sa gimnazijom da reagujemo na to. Gimnaziji nedostaju kapaciteti, nedostaju učionice. Mi smo tokom ove godine uradili projekte, ishodovali građevinske dozvole za izgradnju nekih novih objekata i ja se nadam da ćemo sada u postupku krojenja budžeta za 2023. godinu imati sredstava da započnemo izgradnju jednog od tih objekata koji će doprineti da naša gimnazija u narednom periodu može da nastavi da stvara kadar koji će menjati svet, kao što smo imali to i do sada. Prema rečima direktorke škole gimnazije Uroš Predić, Zorice Pomar, otkad postoji škola nije odrađena tako detaljna rekonstrukcija fizkulturne sale. Značajno je i za treninge generalno imam ovde. Ranije je bilo ranije i prokišnjavalo i sad i bolji parket i bolje osvetljenje i sad je iskreno bolje, mnogo. Ovaj deo posla sa fizkulturnom salom su zaista uspešno završili i iskreno zahvaljujem lokalnoj samoupravi gradu Pančevu što je podržalo ovaj projekat. Da, mi moramo da nastavimo dalje da radimo. Najveći problem gimnazije je svakako nedostatak učionice i kabineta. Smatramo da ova škola zaslužuje da ima kabinete, savremenu opremu nastavnu i opet se iskreno nadam da će uz dobru saradnju sa lokalnom samoupravom i šire uspeti da dođemo do tog novog objekta u dvorištu škole. Ovo je samo još jedna u nizu investicija u obrazovne institucije grada Pančeva, a gimnazija Uroš Predić je dobila novo mesto gde će se rađati još mnogi šampioni.